Republička izborna komisija usvojila je juče dokumenta za sprovođenje vanrednih izbora 16. marta, čime je dato zeleno svetlo strankama i koalicijama da se prijavljuju za izbornu trku. RIK je bila u obavezi da najkasnije do ponoći usvoji rokovnik, uputstvo i obrasce za sprovođenje vanrednih republičkih izbora kako bi stranke mogle da počnu da prikupljaju potpise građana za njihove kandidate za izbornu listu. Stranke moraju da prikupe najmanje 10.000 potpisa punoletnih građana i da ih na odgovarajućem obrascu dostave RIK-u. Prema rokovniku, završenje izbornih radnji u postupku sprovođenja izbora za poslanike raspisanih za 16. mart, stranke i koalicije mogu najkasnije do 28. februara u ponoć da podnose izborne liste, koje će zatim, ukoliko ispunjavaju sve uslove, biti proglašene u roku od 24 sata od časa prijema. Zbirna izborna lista utvrđuje se i objavljuje u službenom glasniku najkasnije do 5. marta u ponoć. RIK će doneti rešenje o zaključivanju biračkog spiska i utvrđivanju ukupnog broja birača 28. februara, a do 13. marta u ponoć ostavljena je mogućnost da se komisiji dostave rešenja na kojima se zasnivaju promene u biračkom spisku po zaključenju biračkog spiska. Birači će dobiti obaveštenje o danu i vremenu održavanja izbora najkasnije 10. marta u ponoć. Izborna tišina počinje 13. u 24 sata i traje do zatvaranja biračkih mesta 16. marta u 20 sati. Biračka mesta biće otvorena od 7 ujutru. RIK će utvrditi rezultate vanrednih parlamentarnih izbora najkasnije 20. marta u 20 sati, kada će biti objavljeni u službenom glasniku. Kandidatima za poslanike bit će dodeljeni mandati po redosledu na izbornoj listi, počev od prvog kandidata u roku od 10 dana od dana objavljivanja ukupnih rezultata izbora, a uverenja o izboru narodni poslanik dobit će odmah po dodeli mandata.